idem ja isto ako kako stane tu. Da, da, odmah se tad razvajamo i vi trk na Vojka vam, eto. Da, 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 točno. Lezi dole tada opet. Da. Gde tačno? Dobro, dobro, čekaj, slušaj nešto pre. Ovi na, tamo onaj drugi deo, da. Sad je mislim oni kao oni će prvo malo krenuti na 305 prvi, pa onda tipa da mi idemo. U pa dvorištu. Ili ih vidiš? Kako stoje? Odavde su moje... Čekaj, čekaj. 305 azim. U dvorištu. Kod koje kuće? Ne ova prva, nego ona sljedeća tamo, vidiš? Kako stoji u dvorištu. Vidim. Tako da u tim dvorištima moguće da ima još neprijatelja. Da. Zeleni tim. Čekaj, mi smo zeleni u 225, da, tako je. Sorry, ne. Oprezno ima kontakta. Što je sad? Svi stavili. Top. 225 primjer. Znači, dolazim kod nas i ugodlazite. Imeno. Dobro. E, slušajte sad, dok se budemo kretali tamo, znači došli, ne mora s desne strane, vi s leve. Milane i Jace, pogledajte malo levo teren, jer su rekli da mogu da budu i van sela. Ste čuli? Čuli se. Mislim, kako idemo onako, pogledavajte samo, eto, čisto za svaki slučaj. Da još ne budu negde u ovim, ne znam ja gdje mogu biti, ali... Ne znam, vidiš kako je malo... Ograda uopšte. Misliš od puta sever. A to će, ne, to će ovi zeleni, oni prelaze tamo, idu pored nas. Mi ulećemo ovdje levo, vidiš ovdje. Poče. A dobro, njima je... O, neprijatelji se uzbudili u prvom dvorištu. Da, evo gađaju po nama. Sniper. Pazite. Svako nađe zakman. Sazimu te 300 gađe. Po nama. Ede da ga su presuli. Znači... Nazimu tu 300, samo ga ne vidim. Idemo dupli klin sa... Krećemo dalje, jel? Imamo auto iz nekog teškog oružja. Primljeno, drži zapad.
Da li može neko da iskopa neki rov ovde? Iskopajte neki rov ovde. Mora se pomerimo, da. Svi izabrde malo se smirio i se prespećemo onda napred. Faliti šumadinac. Koliko sam vidio ispred iz ovog. Da. Sa sebe. Šaja? Šaja, ja sam na snici. Daj neki rov, daj neki rov ovde jedan. Neki skopa bar. Tu sam. Dođi drugi strani brda ako možeš, ako ne. Daj neki rov ispred ovamo, barem da se zaklonimo. Ako krenu ka nama. Ne mora 300, dvoje barem neki skop. Džoko, pomozi Lazaru da iskopa rov. Tu su. Dobro. U pravcu vatre iskopajte. Ubijam se iz kleksu. Da, vidio sam. Nemamo šok. Aha, primetio sam odakle dolazi. 340, tako je. Gde taj pušim, ne vidim. Tražim ga, tražim ga. Vidio sam ima desno od kuće onih koji prvi. Aha, ne, ovo su naši. Igro, ovo naši prilaze. Desno od kuće, desno od kuće. Naši prilaze, naši prilaze. Cyber. Dobar. To su naši, oni prilaze. Ostajte skupaj. I šume neko bude. Ajmo tim napred, 3-4 tima, još 3-4 pa idemo do onog tamo drva. Jedim. Prvo zeleni tim u klinu. Ajmo zeleni tim, formira se. Kreni. Crveni tim, klin oko mene. Znači, baci dim i napredaj. Može.
25 dim. Baci dim. Bacajte dim, zeleni dim. Leži, bacaj dim. Zeleni tim, ajmo tim napred. Ostajemo bez dima, izginut ćemo svi, bacajte dim. Idete CTRL-G i menjate na dim. Onda SHIFT-G i bacate dom. Metak po metak, nemoj da troši. Svako od vas ima po 4 dima, bacite neki dim, ljudi. Na CTRL-G menjate koje bombe želite, čekate white smoke, SHIFT-G bacate bombe. Pazi samo da naše ne gađate. Ispred nas. Nisu naše, nisu naše. Znači desno što je tamo izašljeno. Šajo, puzi, šajo. Malo sajber. Ajde, idi do njega, ja ću pokrivam. To sam, to sam. Okej. Ovdje smo direktno izloženi vatre. Razimo 310. Bači dim. Uću dim u zavesu do druge. Zemlji tim, staj. Ono su naši pored zidova, nemojte njegdje pucati. Zemlji tim, staj. Zostavi. Mile tu. Sadlete. Ajmo zeleni tim, trči do šume, brzo, brzo. Cyber, zeleni tim je čitav, stigao do šume. Napredujemo ka kasel. Ajmo kids dvojka, kopajte rove, nađite vaših partnera, iskopajte onaj mali rov, čisto da imate sa barom, ako zakon. Da još jedan dim. Ispred. Nek baci neko. Ja ne, imam samo bombu. Ja nemam isto. Cyber, imaš ti? Nemam, ja sam četvrac. Ej, čekaj, pao nam ovde. Šaja. Ti živ? Šaju. Ajmo. Ajmo. Imaš dim. Brzo baci spred nas. Sam skuda. Ako god je mitraljezac, soli tamo, ne dajte dignu glave. Ajmo. Djoko, dođi pomozi mi, Djoko. Djoka se leči. Pusti mislim ga sam da sam ovaj iskopan. Da pomažemo jednjom pet. Ajde jedan od ovog para što je završio iskopanje, nek ide da pomogne Radomir. Sajbere, koje su nam dalje naređenje? Za sad ćemo da pomažemo jednjom pet, kad oni očiste taj prvi deo, onda ćemo da idemo do sela. Primjeno, čuli ste?
Polako s bombama ispred. Mi smo mi bacili, daj. Još jedan veliki rob da se zbog. Daj rob. Ajmo Šajo, vidim da ništa ne radi, slobodan si. Ajmo Džoko, ti isto, pomozi Šaju. Ostali pokrivo. Komadirac. Ti si vitraljezac. Ili neko da puca na 320, samo ne znam ko je. Pa si ispred ovdje kod Raduleta rolu. Znači da se lepo ustališ, vitraljezac. Evo ovdje može vitraljezac, evo. Ti ispred tebe, neko je vjelo. Roksi. Reci. Evo ovdje može vitraljezac. To kažu. Ovo se malo pomeriš, ono se... Na prozorima, na prozorima su. Dobro. Ajde, neko samo pomogne. Ja ću. Čujem se ovo pomogne. Digli Šaju. Jep, tu sam. Okej. Ja krenem da te učem i učem iglic. Eki, baci pogled na ovu šumu. Jel vam još neki idemo? Da, jazim. 330. A na 330? Negativno. A to da gledam sve vreme. Mislim da je tamo... Idemo onda, gledajte šta označavam. Idemo do tamo, prvo zeleni tim mi pokrijemo odavde, kad zeleni tim dođe pokrivat će nas da mi dođemo. Kad dam znaš. Aha, okej. Na kom maksimum? Zeleni tim, spremi se samo. Dobro. Zeleni tim kreni kad budu spremno. Zeleni tim formiraj klin na meni. Znači, zeleni tim hoće ove jelke pored kući i kući uk, znači imajte kući. Kreni, zeleni tim. Zeleni tim ubrzo, inače učit će korako. Pognuto. Da ne trošim ja. Nemoj ako mi... Nemoj pometak sada, ne moram da nemoj što je malo. Zanim tim, jel može? Zanim je tim stigao na poziciju. Pokrivite na signal crni tim, plin. Čuli ste zeleni tim? Ajme. Nađite gdje možete da vidite kuće sa naše strane. E, bi ovdje. Peki. Za malo peki. Bi ovdje už. Dobro, ne gledajte ga, ajmo... Zemam ti mi, može da se uđe od negdje u kuću. Može da se preskoči zid, naravno. Baci prvu granatu pa preskoči. Čuli ste momci, ajmo prva dvojka granate u moca, u dvorište. Cvjeti, gledamo šumu sebe. To su Radule i Mile, bacujte bombe. Ide bomba, bacam ja bombu, ide bomba. Ide bomba. Bravo, momci. Ajmo, prva dvojka s leve strane, druga s desna. Hvala što.
A ako bude čisto, javi da uđemo i mi. Za malo peki onaj da tu ubije bala. Za malo. Kako smo ga mi prošli? Mene pogodio... Zemi, kako stanje? Kontakti unutra, kontakti unutra. Kontakti unutar kuće. Ide bomba. Pazi, naši su na pravom spratu. Izgleda je ima... Da je bila preko eskavatora, mislim. Moguće da ima neki eksploziv pod metom, to je tako nešto. Prvi sprat čista. Mina. Ne pucaj po nama, mi smo na prvom spratu, alo. Sve gledaj, možemo da uđete. Uđemo ljudi sa južne strane, ima ulaz u dvorište. Radomir, jesi živ? Ajmo, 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 živ. Ajmo. Djoka je pored mene. Momci, pazite, pravac, zapad, znači gledajte zapad. Tu su očekivani kontakti. Ajmo, zeleni tim, čistite kuće, konec. Cyber. Reci, reci. Da li imam dozvolu da uzmem od neprijatelja pištolj, ako nađem? Dođite do ovog crvenog zida da se malo preklopiš. Možete li snajperić da nestajte u kuću? Znam, stanje ovde nove poze. Čoko! Da? Do crvenog zida ispred, ajde, vidim gdje. Ajde. Znači, idem, jela, pokrije. Evo. Ne, sad! Čekaj, onda, ej! Da skače, ej. Šta je smisli da tu Paja može da... Da, da. Nemoj, pasi, sad će poti šta priča. Evo, lećeš kumova bez glave. Idemo, Rado, ti si sa Miletom sada, da bi se Radule izdači. Šta zove? Gornji sprat čist. Dobar, dobar. Kada završite, pregrupišete se ponovo kod crvenog zida. Neprijateljski kontakti u džami. Prava džami. Porušena džamija, prijem. To je malo da je bilo nešto tamo, tako da kažem. Kako smo neće naš uvijenicu? Čisto. Dobro, smo ostali još... Ja čisto dobro što zelite. Petri okre. Sam gredic ko treba. Ovdje ispred meni. Žako. Prijem. Pao, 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 pao. Znači... Druga dvojka, znači dvojka, nek ide s desne strane vamo, ima dvorište. A kec nek uleti s ove leve strane, znači ja idem sa kecom. Jel imamo dozvolu za bombe, da bačemo bombe? Naravno, znači obavezno bombe da lete. Samo po jedna nek ide, znači štedite, pošto ima dosta kuća u gradu. Ajmo, kec, neće kuća. Ajmo crveno, priđemo u jedno dvorište. Ide bomba u ambar! Polako. Čisto! Ambar čist! Šta bi ovo? Nazad. Zeleni ti, da li ste svi živi? Tatomir živ. Čoko! Mile nazam! U kamar! Cyber eksplodirao je ovde auto, neko je gađao, verovatno minobacač. Dva čovjeka su upala. Pomoći nešto da mine se leči. Ajde crveni, pokrivaj sve izlaze i ulaze, a zeleni krp sve.
Cyber, daj mi dvojicu, brate. Znači, previše su izranjavani, minobacački baš. Sigurno, da? Jan u Amberu tamo, mislite njega. Radule, ide Epinefrin. Eki, nađi ga tamo odan, da nije pustaneš. Okej. 80. U redu, u redu. Ili ova garaža tu pored nešto, odatle nešto. A, ne vidim kroz zid. Čekam da ako izađe. Oni koji su se izlečili, znači, idemo, obezbeđite. Demo ti morfi. Ide bomba, zeleni, idemo do sljedećeg, pošta. Prolazi bomba. Crni tim, treba nam podrška. Zemlja, crni tim, po put. E, pazi, vidim s leve strane, vidim kontakt, sajber. Ali s putom, ali s putom. Ne znam da li ne. Zanim, pao. O bre, ko to izla... A bre, što me dinas. Sajber, poteško smo vatra, treba da... Da, vidim, vidim. Crven tim, za mnom, idemo. Ne preskati toga, tu pričani prostor je u pitanju, nije... Dobre, digao sam se. Dobro. Teško smo ranjeni, prijatelji. Primjeno vidim, mi smo s leve strane čestili. Ajde. Joker nam je pao, Cyber trebali bi nam doktori sad. Ali stvarno. Primjeno, moramo prvo da osiguramo poziciju. Ako možeš vratiti do prošlog dvorišta, to ćemo da... Mi smo već stigli do ovog zida napred, znači tu je osigurana pozicija koliko toliko. Mire, pazi tamo, desku stranu, kad se izgleda. A, lečim se. Ima ih ovamo u kuću. Ček, aha. Samo ja nemam pištolj, ne mogu da ti pomognem puno. Rok se pokrivan, samo da... Evo, krepim ti glavu. Aj. Ja ću da morfijum. Šta neće ovo sad? Krpite ga, krpite ga. Cyber, Joker nam je skroz crven. To je to. Dobar. Vidite kuću zapadnog na smislu kod ove kuće 7-10. Znači vi ste u dvorištu. Uzmite mu nogu. Nismo došli tu. Javite mi kad očistite to. Čisto je, ali kako? Evo sad ću ja. Inak se. Znači ne diži djoku, čekamo da se. Okej, brate, preko zida i upadamo u to. Mi ćemo biti iza vas, pokrijet ćemo vas, ako bude potrebno. Stefan i Heber kaže... Vozilo čije? Čujem vozilo da prilazi. Kaži. Da dižemo djoku ili ne, pošto mu treba krv. Da. Da se ne onesvijesti. Cyber, postoji šansa da ga ubijemo ako mu damo epinefrin. Ne, čekaj, što se tiče toga. Ide bomba preko zida. Požurite, ima neprijatelji u tom dvorištu i u kući. Ide još jedna. Evo, bijeli damo jedno. Prilike da napravimo nešto. Upadam se.
To je to, pao, pao. Je, je, jesi unutra. To mjesto, da? Možda se razi. Zgrada čista. Ne može, može, za to je. Gle, idi pomozi crvenom. Ne, ne može. Primljen op. Pa tamo je gledam. Pa da, ja budem. Je, kažeš zgrada čista. Ajde, pusti. Ništa ulazi. Pa, da pomognem ja. Radule, idi, smilet. Stefan, zaz, zeleni tim Stefan, kada budemo prelazili zid, predstavite ka sektoru 10, a ja pre preskakanja zida, bacite dimne bombe, hoću dve, hoću tri dimne bombe preko... Cyber, dobacit ćemo Džoku tu zgradu. Čekate... Ako možete ga prebaciti na vrš nekako. Kontakt na 340 azimut. Nek stoji. U šumi su. Važe, važe. Ovako će mače. Evo se. Nas. Jesi, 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 jesi. Što ćete zimi do drugog sprema? Nema nikdje da pogledam. Se pogledam u zgradu, na čisto. Ma spusti ga, spusti ga, ovdje smo... Evo, sad uzmiti 1-4, ali... Ovdje smo sigurni, spusti ga se. Pazite samo, pazite samo tamo. 340, gledaj ti tamo. Boj znak, bacite ti, jer od 50 metara u deliru i trčite. Radomire, to je tvoje. Razumem. Kuzma, dobio sam od baze da je greškom obrisao vozila i da će ih vratiti. Ajde, vama, po zidu. Zeleni, vama. Zeleni, do zapadnog zida. Kakaš djela, lijevać municiju. Ko, ja? Eti je... Otori, zanima me sam... Kuzma, nije primjer. Pomeri se, pomeri se. I za ove, mojima. Za jedan, teško. Kome treba uzimati, uzimati svičara medikamenta. Prekaj živo. Kome treba, znači neko se javi dođe s kodnjega. Nažalost nema drugi džip, sad čekaj da vidiš što može da reši. Morfiju! Ne može se pogoditi. Na njegov znak preskačemo, mi odavde preskačemo, jedemo Štefe. Znači ima dok treba još, dobro. Eno su. Štef je zapravo pati na zim. Čekaj Šumadinec, čekaj samo malo, pomeri se. Baš zato što ne znaš šta je preko, zato bacaš zim. Da. Da li možeš da nam daš ovako kao... E, može neka normalna, kaj to je dobro. Evo, sad ću jasno. A na čuva se dobro. Mile, desi! A, neka mi je dao. Mile, na drugom spratu. Gleda, 340 azimut. Primjen, ostani tu. Zavoje... Kontakt ti! Beš, Šajo, beš! Zelen, ti sam da vas obavestim, od šipera je dozvoljeno da uzimate medikamente. Lazer je mrtav. Prijep. Ambar. Ovo je blizu, baš ja ubio sam ga ovdje blizu. Odlično. Ajde mrtav, eko sad ne vemi liši. Kakav dim je. Oči, idemo prelazimo kući Bobo. Mile, trebalo ti morfijem, ali nešto. Eki, molim. Imaš to od kod doktora. E, daj. Požuri da ti tu. Tuko, preskači zid. Evo ti municija, dva okre. E, hvala. Ovo je špijesi. 280 onaj bunker, tamo ćemo da imamo što je to. I bol kad trčiš do bunkera, odlazi u kuću. Valjać. Ništa ne vrijedite. Ništa ne bacaj. Rasporedite se, gledajte zapad. Znači, budemo u dvore sa kuzbom, ne? Milane, ne bacaj bombu. Ti, odimam. Samo da prijavim Cyberu. Uzmi se da imaš 3 ili 4. Slučajno se puna i nešto malo. Šta je što je kužva? Nemam slumni. Nemam medicine. Eki, jesi ranjena? Nam pojim. Boga ti je ranjena. Jo, jest. Evo, vežem se. Gdje, kak si ti smunica? Mont iz drugog sprata, šta ima s druge strane zida? Otvorim prostor. Brisam prostor nekih 50 metara. Cyber, desi. Goran, spratu. Samo ti prijavim naš sam pištolj, tako da...
Znaš. Dobro. Uzmi ga ako nisam. Jesam. Čekaj, da li imam dozvolu da uzme dimne bombe od ovih klasa? Radio to peki. Mali? Može. Sajber, našao sam na mrtvacu mine detektor, za mine. Posebno, Mauser, pomoći se vidio što sprat pati da ne skinu od 5 i pogledajte brike. Ne, uzimam, staj. Pogledajte brike. Moramo. Tačno te sektoru 10 na 250. A kakav detektor, ono je... Za mine, brate. Za mine, da posna. Ne znam da će stati 5 nema. Ne znam, nek proveri neko, to je pored kuće. Pitej ga, jel vanilin, gde je taj? Vanilin, ja sam išao da vidim. Primjeno. O, mnogo nas je ovde. Čekaj. Imamo dve dimne bombe, mislim da možemo da... Kako je prizdva? Da li spremi da nastavimo dalje, na sektoru 11 i 10? O, druže, struber. O, druže, peki, dobro ste, dobro ste. Evo, divno. Pa si zajebo, ne? Zajebo, ti skupite se na... Sve pištonjem. ...prizemni kući. Pa se, opa! Mašim! Dobro, ne, ništa da se skorište. Ostaneš tu, dejtovati... ...vaš kad budiš treba se prelokiraš. Ajmo, ko zida koji gleda na zapad. Kec, levo, dvojka, desno. Prvi tim da mene. Prijemno. Skini tu zastavu. A, šta što je što? Crveni tim će da vas pokrivi iz kuće, vi ćete da pređete skroz po ciglan kuće. Primjero, čekajte moj znak, kad bacim dim, idemo svi. Prije. Moći crveni tim da... da. Možete u prozorima po... ali ne možeš po metak, ne moraš malo. Zeleni tim, kreni ako može. Zeleni tim, kreni. Zakon to po te kućice, idemo dvojka može da krene. Druga dvojka, javi samo kad si. Aha, vidim ga. Oko glave. Nisam još... Prva dvojka stigla. Ček. Ko je ovo? Šumadinec. Pomeri se, vidio sam... Greška. Da ga... Azimut 3-2-0, nebred primećen. A šta kućiš? On je kući, stavno po prozorima, samo ono. Šuma desna, šuma na 100, na... Mine! Na 310. Ow. Ja to gađam i robacač! Otvrno moramo mi da pređemo, pokrivete nas. Imate na 340 od vas neprijatelju šumu. Pazi vozilo, to ispred je... Duro. Ajmo crveni tim, preko zida. Čekaj. Možemo prizamo živ, bre. Hajm. Granata, vino, bacate, sve što je. Jeste vi, uzme ne. Preko zid, idemo. Ne, polo su. Pazite tamo. Cijeli tim uđe u dvorište, cijeli na kući. Kontakti 330. Ko je to? Ne prijatelj. A, dobro. Je li ima nekog u cijeli na kući? Ustavi. Ne prijatelj u kući, ne prijatelj u kući.
Na kom mazimo to? Ne, to je Peki, ne, nije, neprijatelj, Peki je... Javite se kad ulazite. Aha, ok. Pa gde ste vi? U kući. Radomire. Pazi, javi se, javi se. A, ja sam mislio vi ste već unutra. Ulazite kuću i čistite. Prijavljeno, ajmo, krenu. Kuća čista, cigleno. Da otvaram ovo. U šumi je neprijatelj jedan. Granate. Čisto. O, pek. Radomir, želim kakva je situacija. Čisto. Ostanite u kući. Prijem. Ne, taj je pao. Sebe, gde se nalazi crveni tim? U cigledne kući. Mile, Radule, čistite ovo ovde. Ne prijatelji su 280-290. Oni će da pokrijevaju tamo onaj pravac. Znači, evo ga, dim se razvio, možete da krenete. Ej, što me dimo spal... Nemoj ispred mene, nemoj ispred mene samo. Okej, ženj. Vozilo je dole niš put levo. Vidim ih ja odavde. Kreću se sa brda. Na dole, tako da, pazi. Pazim u 300 otprilike. Tamo su ljudi. Mile, čista ta kuća tamo. Štala je čista. Štala je čista. Primljeno. Eber. Da, kažem. Moram da idem. Kaže šaj, samo da uđe. Okej, okay, imate, znači Mile, imate od te štale zapravo još jedan objekat i to da očistite. Evo municiju. Radomire, Joko, da je neko već pristupio ovoj cigane kući. Bombe. E, jasam. Evo imam i 20 bandaža, znači medicinu. Ponovit ću se jako. Znači, Mile, Đoko, idete ovu kuću zapadno od toga što ste sad cistili. Onda. Radomir i Đoko su zajedno, ponavljam. A, izvini, Đoko, kogo daje, znači, Mile i... Radule. Radule. Užao sam se. Mile, čuješ? Ko je izginuo tamo onda? Neko od naših je izginuo vamo na vratima, ajmo. Ajmo da ga, ovaj... Radomir, Đoka, pokrivajte! Rijem. Sajber. Naprijem. Vidim bunkere na 300. Negativno. Bunkeri na 300, pazi.